Žena treba da voli, da poštuje i da sluša svog muža. Sad, polako sa feminističkim reakcijama. I muž treba da zasluži sve to poštovanje i poslušnost i ljubav. I treba i on da voli svoju ženu i on treba da se i žrtvuje za svoju ženu, za svoju porodicu. Treba da bude vredan, da bude odgovoran, da bude čovjek domaćin, da prvi ustane i da poslednji legne i da se celog dana trudi i da radi za dobrobit svoje porodice, za dobrobit svog domaćinstva. Treba muškarac da bude odgovoran, ne da se izležava na krevetu, da gleda televiziju, da igra igrice, da ide da ispija piva sa društvom ili kod kuće. Treba muškarac da bude odgovoran, da bude primer i da se ukućani dive njemu i da iz tog divljenja da ga poštuju i da kažu ajde pusti tatu da sedne, umoran je. A kad žena vidi koliko se muž trudi, da ona kaže sedi mužu, doneću ti ja čašu vode, limonadu, jelo. Sedi ti mužu, postavit ću ja. Kad vidi kako se čovjek trudi, da mi prosto bude sramota, da on toliko radi, a da ona ne uloži trud. To je to. Mnogi muževi traže poštovanje i traže neku poslušnost i odanost žena, a da se uopšte ne trude da zadobiju to. Razmislite malo, budimo objektivni.